te boli? Boli. Na sebe najviše boli na zbog. Za te terapije, majke. Znam tako biti. Šta mi juče, ako sam išao juče, ne, to mi ništa ne vredi. Da li mi zaboravite? A podstio sam ko su bilo radili. A ko li obrti tu kameru kad zvojice? A neki psihopat. Tu sedi. Ja brišem bulje, ne tom, tom. I sad, na primjer, koji pere bulju u onom videu? Njega je sramota. Njega je sramota. Znaš. Kako? Znači, direktno utičeš.